Evo gospodo draga, vi znate šta će ovdje se dogoditi kad vidite kupus, spanac, tikvica, praziluk, šargarepa i krompir, bit će to jedan, još jedan vrhunski bosanski lonac. Šta reći? To je zadovoljstvo. Kad možete hranu ovako i da jedete. I sirovu, i nesirovu, i svakakvu. Wow. Znate šta su antioksidanci? Evo ovo. Kad vidite da nešto ima boju, bukvalno boja su antioksidanci, ali od ovog ne znam da li može više biti anti ili više oksidant. Jam, jam. Znači, sloj kupusa, sloj krompira. Da li volimo kad su krompiri malo krupniji ili sitniji? A izgleda više volimo krupnije. To jest ja više volim krupnije. Kako zadovoljstvo. Nastavljamo sa kuhanjem, malo smo oprali šargorepa. U principu stavit ćemo što god hoćemo. Evo malo i tikvice. Šta se dovo? Izgleda da nisam do kraja očistio. Ali neka. Tikvica je vrlo zahvalna jer ona se skroz rasturi kuvanjem i uglavnom pusti jako finu svetu vodu. Tako da uglavnom je nastavim na ovako male sitne dele. Nisam ni znao koliko volim tikvice, ali obzirom na to da mi poboljšava i probavu, a i usput sam pročitao, mislim od ljudi koji znaju o čemu pričaju, da je najvažnija stvar u zdravlju raznovrsnost biljaka koje jedete. I onda računam, aha, mogu da dodam koje kakve biljke, samo zato što su, eto, fine. I evo ovaj će praziluk da doda, vjerovatno vrlo sličan ukus kao da sam dodao luk. Ali će zato da se ceo fino raskuva. I ako nešto ne volim, baš ne da ne volim. Ja nemam, skoro nemam hrane koje ne volim. Jer to je za bebe i za decu. Ne, ne volim ovo, ne volim ono. Ako nešto ne volite, znači da nije pripremljeno na način koji vama odgovara. I uvek se može naći bolje i bolje priprema dok jednom ne nađete način na koji se ta hrana može jesti. Ili na koji vam odgovara. Znači, ne treba nikada odustajati. Evo ga. Gomila praziluka. Yes. I naravno, nastavljamo sa kupusom i svim i svačim i red po red bit će to savršeno. Aga. Gomila krtole, gomila krompira. Šta je bolje, krtola ili krompir? To je trick question. Ko ne voli krompir, taj nije moj prijatelj.
Samo nekad poželim, kad god pravim ovaj bosanski lonac, poželim da imam veći lonac. Jer, wow, koja lepota. Stvarno. Ako ne uživate u lepoti kupusa, znači ovo je kao steak, ovo ću se čuvati za sebe kao poseban obrok. Ovako samo. A ostatak ću iseći. Jam jam. I ovo ću se čuvati u posebnom obroku. Stabljiku. Šta reći, nego uživati u životu i u dobrom krompiru. Evo ga. Nagurili smo koliko smo mogli. Sad se treba još spapčiti neki začin. Pravi stavit ćemo ovu mešavinu svega i svačega. I da li staviti crvenu papriku ili ne, ali obzirom da znate s kim imate posla, odgovor je uvek da za crvenu papriku. Evo ga. I to će biti to. Samo sam trebati dodati vode, to je stvar ukusa. Da li želim dodati više vode da se sve dobro skuva? Ili možda malo manje, pa da bude onako malo gušći. Lonac jer ovaj pasulj, odnosno ovaj kupus će svakako pustiti vodu. A šta smo sad uradili? Koliko je duboka voda. Pa tamo kad se sve spusti, da ne bude tako puno. I propustio sam da stavim spanac. A imam stvarno fin spanac. Možda stavim na kraj spanac da bude deo ove cele priče. Ali za sada to će biti naše lonče. Jao. Bosansko. Evo ga. Treba uključiti lonac na kuhanje. I poklopiti ga. Možda kasnije iskoristimo ovaj spanac. Ali evo. Stavili smo. Trebali bi da bude gotovo za... Mislim, neće 8 minuta, zato što mu treba neko vreme da se krčka i kuva, ali završili smo pripremu. Uđe vremenu kupio sam gomilu banana i svega i svačega, znači sada ću da uradim power move i napravit ćemo od svega toga jedan dobar smoothie. I to je čisto zato da bih imao nešto po kući. I što više imam ovako dobrih stvari, onda naravno manje mi je želja da jedem bilo kakav junk. A treba. Treba nekad čovjek sebe preprečiti pre nego što uradi gluposti. Znači, bit će dobrih banana i evo otisit će ovo što smo ova tikvica će otići u smoothie. Malo ću samo iseći da olakšam svom blenderu. Da li sam spomenuo konoplju? Ako još nisam, evo tu je konoplja. U relativno velikoj količini ovoga puta. I još ću smisliti. Evo, cimet se sam ponudio. Imam. Malo cimeta. Da iskoristim, ostale mi je... šta je ovo?
neka malo starija mandarina, koja možda više nije tako naročito ukusna, ali bit će dobra za smoothie. Možda i jeste ukusna. Baš je na kraju dobra mandarina, ali dobro. Limon, vitamin C, se nalazi i u limonu i u kupusu. Mislim da ga u kupusu ima više, ali dobro. Isto kako znate da niste mesožder, mesožderi proizvode svoj vitamin C. Životinje koje jedu bilje i isključivo bilju jedi, znači životinje koje se hrane isključivo na bilju, one ne proizvode svoj vitamin C. I vi se nalazite među tim životinjama. A naravno i sve ta voda. Ovog puta se u smoothie ćemo staviti gomilu vode. Datulje koji su iz Irana, pozdrav svima, svim gledalcima u Iranu. Jedan od najlepših proizvoda Irana. Su najbolji. Najbolji zaslađivač. Fenomenalno. I treba ih koristiti nakon što su kupljene. Znači, mada to nije proizvod koji, da kažem, ajde svež. U smislu, ne znam kad su one ubrane. Ali ipak imaju neku svežinu, mada su sušene. Slično kao i sveže ubrano voće. Treba se iskoristiti za nedelju, dve. Kad stoje duže, već malo se pokvari stvar. Ali eto, s papčicima datulje, sad je samo pitanje da li ovdje ima mjesta za... povrh datulja za jedan grapefruit. Koji vam inače kažu da grapefruit ne treba da se uzima sa lekovima za krvni pritisak, ali vam ne kažu zašto. Zato što uzimanje grapefruita od svog voća najbolje snižava pritisak, tako da možete da vam kažu, e pa čekaj, možda umjesto ovog glupog farmaceutskog proizvoda što uzimate bi mogli da počnete da jedete više voća, naročito više grejpfruta, i na taj način sebi skinete bedu sa vrata i postanete neko kome ne trebaju lekovi za pritisak. Jam, jam. E, to je posao.
odlično. Možda čujete kako se krčka kupus. Ali evo, kušat ćemo ovu umotvorinu. Interesantno je, osjeti se grapefruit, osjeti se i konoplja, tako da je vrlo jedna zanimljiva mešavina. Za vremena ovaj hoće da skoči. Evo se odreda da ga, nekad mu malo pomognem. Evo ga, zatvorio se. Gde, izgleda se ovo i završilo, ali para je vrlo jaka, tako da ću ostaviti i bez dodatnog zagrevanja. Evo do tada jedan pogled na frižider. Ovde je pasulj koji se napravio pre par dana, malo što je ostalo od pekmeza, šećer i otrov. Evo, ja ovo sam trebao staviti u smoothie, k vragu. Ali dobro, nema veze, ići se u sledeći. Koje kakve povrćke, ali naravno vrlo važno je imati kalorije, tako da to dolazi iz brašna. Evo, kupili smo šta je ovo, Helda, Spelta, nemam pojma, neke te seksi varijante brašna. Tako da tu je vrlo važno i pasulj i krompir, da nađete svoje kalorije, inače nećete nikada preživjeti na veganskoj ishrani. Jagode su oprane. Tako da, žao mi je što sam ih kupio ovako sa, zajedno sa plastikom. Ali eto, teška je borba protiv plastike. Zaista, nekad treba zabraniti jednostavno bilo kakvu proizvodnju plastike koja nije u višekratnoj upotrebi. Osim možda u medicinske svrhe. Eto što je lepše, malo voća, malo šećera. Ako u voću nema dovoljno šećera, nismo u tropskim krajevima. A možete i bez šećera ako baš hoćete. Sad je već pri kraju, ali dalje ima gomila pare. Znači najbolje je sačekati gomilu minuta. A sad znate zašto ja ovako kuvam, jer napolju je kiša. Ovo je sve što mi je ostalo od lepog pogleda, ovo drvo. Ovima neću oprostiti što su ovde napravili zgradu. Gospode Bože, pogledam na Instagram, imao sam sve lepo do gradske kuće i sve živo pogled. Koji divljaci. Sa šta da se radi. Morat ću tugu utopiti u šećeru. Ili jagodama. I evo, radim muške poslove, od ovakvih do... Mislio sam da sam snimao sve o svemu. Malo ove trakice na... ovde treba da nabacim, pa će biti bolje. Nadam se da više neće curiti tuš. Lepo smo ga namotali. Nadam se da će i na drugoj tako, i da će prestati da curi. Moji trolovi često kažu, čičo, čičo, ne znaš ti ništa. I ako ovo pogledaju, ovog puta će biti u pravu, jer zaista o ovome ne znam ništa, ali se iskreno nadam. Ovdje treba skinuti je kamenac, da će nakon zavrtanja ovo biti vrhunski popravljeno.
E pa stvarno nema u Americi. Koji kvalitet sranja u Srbiji? Evo, ovo bukvalno curi, evo prska mi, kuda je guma pukla? Evo, ovde mi prska na prst, jer curi odavde, iz samog elementa, kao da je od gume napravljeno. Kroz metal ide, evo, voda. Evo, sad ne curi, sad curi, sad ne curi, sad curi. Znači, bukvalno prska ovde na prst. Pa ko je to još video? Da kroz metal prolazi voda. Koji kvalitet proizvoda u Srbiji? Neverovatno. Ovo u životu Bog nije video. Ja ne znam kako može, kako mogu da naprave tuš koji, metal koji procuri. Ja ne znam šta je njima. Oznaka kvaliteta. Ali dobro, ja sad moram da kupujem nov tuš. Wow! Ali ništa, bar je bosanski lonac gotov. Iskuhan. Ovo puta malo gušći. Vidjet ćemo i kako ide kroz... Taman. Malo je ljubičast, ali bit će dobar za... Bit će odličan za pojesti. Dobro, toliko o tome. Hvala što ste gledali video Čiči iz Rogače. U međuvremenu pojesti ćemo ovu slast.